17. septembra biće održana još jedna parada ponosa. Ko će prošetati beogradskim ulicama toga dana, koliki je značaj infocentra i o brojnim drugim temama koji se tiču LGBT populacije, razgovaram sa članicom organizacionog odbora Parade ponosa, Dragoslavom Barzut. Gospođo Barzut, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našla. Da krenemo od neke, da kažemo, ovako najaktuelnije teme koja je ovih dana prisutna u medijima, to je ta neka podela u LGBT zajednici i te kako su neki medijski naslovi bili dve parade ponosa koje se najavljuju i koje se zapravo i dešavaju. Zbog čega postoji ta podela? Koje su te nesuglasice? Pa meni je uvek zanimljivo da vratim jedan korak unazad i da kažem pa zašto se taj imperativ zajedništva nameće LGBT pokretu. Dakle, mi nismo svi jednaki, niti imamo jednake vrednosti, ni lične, ni političke. Tako da kao što imate različite struje i različite stanovišta na političkoj sceni, tako se i mi imamo različite pristupe i ja bih volela da ima što više događaja koji imaju za cilj da povećanje, dakle, da se što više menja svest društva na bolje, tako da za mene to nije nikakav prepreka, niti ja tu vidim problem. Dakle, imperativ zajedništva apsolutno ne treba da postoji ni u LGBT aktivizmu, odnosno sceni, zašto bi, mislim, svi smo mi različiti i LGBT ljudi nisu ljudi koji su politički isti, imaju iste stavove i tako dalje. Dakle, postoje, ne znam, ljudi koji su levica, ali su LGBT, postoje desnica, da li ti ultradesnica, ultraleva opcija i tako dalje, tako dalje. Dakle, ja ne vidim tu nikakav problem. Što nas je više, to je bolje za LGBT zajednicu. Neke od osnovnih zamerke ove druge grupe su da te što će sa vama šetati političari, dakle, vi ste zapravo uputili njima poziv, vidjet ćemo ko će se od njih odazvati u tom pozivu, i diplomate, strane diplomate sa vama, što je bila neka praksa, čini mi se, od početka. Zbog čega se sad odjednom to predstavlja kao problem? Pa, po meni, ja također ne vidim tu problem. Svaki političari su ljudi, oni imaju pravo da šetaju. Šala na stranu, mislim da predstavnici zakonodavne izvršne vlasti svojim prisustvom treba da kažu i da poruče da je ova država otvorena i da je to jedno društvo koje ne osuđuje različitost, već naprotiv. Tako da je to neki cilj. U prethodnim godinama je to bilo važnije, onog momenta kada je bezbednost svih nas bila veoma ugrožena, tako tada je to davalo jedan postrek u smislu te bezbednostnog ugla, dakle, svake LGBT osobe koja ima ambicija da dođe i da prošeta tog dana. Tako, i ne samo tog dana, mislim, Pride je samo simbol jedne borbe koja traje svakoga dana, dakle. Da, pričate o tom bezbednostnom aspektu cele priče, to je nekako, čini se, bio problem od samog početka. Sada ste u organizaciji, verovatno ovih dana već uveliko privodite kraju sve to. S kakvim se problemima susrećete danas i da li se oni razlikuju od onih koji su bili pre nekoliko godina, na primjer? Da li se nešto promenilo na bolje? Pa da, prisutna je ta politička volja u smislu da moranja organizovanja, dakle, nešto što je u smislu Srbija, što jeste u jednu ruku pogrešno, daje neku sliku, šalje da je Srbija ispunila uslove za pristup Evropskoj uniji po pitanju ostvarenja ljudskih prava. Međutim, ono što je, to je recimo bilo prethodne 3 godine, ali međutim to jeste put ka nekom, dakle, ka nekom vidljivosti, a vidljivost je prvi stepenik, dakle, nulti stepen pisma, svake druge prisutnosti u javnom životu i uopšte dobijanje, legitimisanje prava u integraciji u društvo. Tako da u tom smislu ove godine imamo indicije, odnosno neke naše interne informacije da će biti prisutno manje policije nego što je to bilo prethodne godine. Pa onda ako vidimo iskustvo recimo iz Zagreba, koji od 2002. godine sve manje ima prisustvo policije, a s druge strane sve više i više ljudi koji se odazivaju, onda vidimo da i mi nekako idemo ka tom pravcu.
Vi ste, pretpostavljam i kako bi ljudi informisali o čitavoj toj priči i formirali i otvorili infocentar tako u Beogradu. Ili on samo u Beogradu, nema, ni u drugim gradovima. Dakle, to je prvi javni prostor koji je otvoren za sve građane i građanke, dakle svakoga koga interesuje, ima neke nedoumice, nije mu baš najjasnije, mi pozivamo da dođu u Kralja Milana broj 8 u naš infocentar, dakle tu mogu da se informišu o istoriji pokreta, razgovaraju sa nekim od aktivista i aktivistkinja i ono što je jako važno, 25. avgusta je otvoren infocentar, daista mnogo ljudi, evo recimo ja sam bila juče, 90 ljudi je juče bilo i posetilo Pride infocentar, sa različitim pitanjima i tako da na neki način smo se LGBT scena otvorila u tom smislu za sve druge građane i građanke, dakle ne isključivo samo LGBT ljudi, nego prosto neka integracija koja je korak ka tome da u jednom momentu više neće biti potrebno naglašavati da li je neko pripadnik ili pripadnica LGBT populacije ili bilo koje druge, da to neće biti bitno i bit će potpuno defaultna postavka. Da. A, s jedne strane imamo i ona mišljenja i one ljude koji kažu da prosto paradiranjem vi namećete neke svoje stavove i pravite sebi, kako oni to kažu, i reklamu i marketing i tako dalje. Kako odgovarate njima? Pa to je isto pitanje kao kada nas pitaju šta će, zašto mi paradiramo. Dakle, zašto Pride, on samo izaziva velike nerede u gradu, onda posle toga se dešava veliko nasilje i tako dalje. Međutim, to je samo jedna posledica. Dakle, vi kao i u porodičnom nasilju ne možete da sagledate taj broj ukoliko ne postoji sistem zaštite institucije koje su sposobne i obučene da nasilje prepoznaju. Tako i u ovom slučaju. Dakle, ljudi se plaše za sebe, dakle i sama LGBT zajednica je autohomofobična, dakle ljudi koji jesu lezbijke, gejevi, trans osobe, interseks, aseksualne osobe i tako dalje, dakle različiti tu seksualni identiteti, se prosto plaše, dakle ovo je i dalje veoma, veoma tradicionalna sredina i jako je redak slučaj da će neko da će neko tečno da izgovori da neće malo da zadrhti glas ili tako dalje, ipak je prisutan jako veliki strah, to vidimo i po broju prijava, dakle jako se slabo prijavljuju na diskriminacije i nasilje, upravo iz tog straha, s jedne strane straha od toga da nepoverenja u institucije, a sa druge strane zbog straha od sekundarne viktimizacije, dakle mi imamo situaciju da se žrtve okrivljuju dodatno za ono što im se desi i iz tog razloga mi vidimo da je Srbija jako daleko od zaista poštovanja osnovnih ljudskih prava, dakle ovde izuzimam, nije to samo borba za LGBT zajednicu, to je borba za sve ljude, dakle koji trpe opresiju snažnijih, odnosno ovi koji imaju moć, dakle to je borba jedna za ravnopravnost, jednakost, a ne za kakve privilegije i mnogi ljudi u Srbiji nisu ni svesni, ne u Srbiji, nego da se svaki čovjek rodi sa korpusom nekih privilegija, pa onda ako vi tako imate privilegiju da možete da se, ne znam, na primjer, evo, da imate privilegiju kao muškarac, da imate drugačiju rolu u vašoj porodici, recimo u odnosu na vašu sestru, ili ako neka straight osoba ima bolje predispozicije da se zaposli ili da, ne znam, se oženi, uda, a dok recimo osoba koja je LGBT u ovom slučaju ili žena ili bilo koja druga opresivna grupa, u tom smislu nema tu privilegiju, mora za nju da se izbori. Dakle, pozicije nisu iste, a pogotovo što nikada to nije samo LGBT, tako da recimo ja sam i komšinica i ćerka i ne znam, i radnica i mnogo je tu identiteta, dakle tu postoji ta višestruka diskriminacija, ne znam, to je žena, pa lezbeka, pa romkinja, pa to su onda jako puno, jako specifična situacija, tako da stvari nisu tako baš, nismo mi nikakva izuzeta grupacija koja je
tu nešto u svoja četiri zida i tako dalje, tako dalje. Dakle, mi smo i takođe vaše komšinice, bolničarke, nastavnice, radnice u pošti, dakle, neko koga srećete svakoga dana. Dakle, to uopšte nije nikakav izdvojeni segment i ne smemo ga tako ni posmatrati i upravo da ta jedan naš identitet ne sme biti u toj meri nevidljiv. Da, dakle. Slažem se, ali kako na primjer institucije rade na tome? Da prosto vi, kao što ste naveli, imate hiljadu nekih identiteta koje kao i sve osobe naravno, kako se institucije s tim nose i kako skidaju te etikete sa vas, na primjer da ste LGBT osobe ili slično? Da li uopšte to rade? Pa da, u tom smislu Srbija ima jako dobru legislativu. Dakle, u Srbiji, gde god odete sada u neki seminar u evropski, gde se mi sada govorimo i nekim dobrim praksama i učimo jedne drugih, vi ćete vidjeti da Srbija zaista po legislativi, dakle imamo zakon o zabrani diskriminacije, imamo zločin iz mržnje 2012. u decembru počeo da se to je stupio na snagu, to je 54a član krivičnog zakonika koji kaže da svako ko izvrši nasilje a motivisano je mržnjom prema drugačijima, mislim drugačije verske, nacionalne, seksualne orijentacije ili bilo kog drugog ličnog svojstva. Mi u Srbiji, evo, prošlo je 5 godina, nemamo ni jednu presudu gde je iskorišćen taj član. To vam govori u suštini o jednom takozvanom pink washingu. To je kao mi to imamo, ali to što mi imamo ne znači da mi to i koristimo. Tako, to je isto kao kada biste vi sad copy-paste prekopirali neke zakone iz nekih naprednijih kultura, odnosno okruženja društvenih zajednica i sad vi očekujete da će se to primjenjivati samim tim što ste doneli te zakone. To je pogrešno mišljenje. Dakle, zakoni su i se formiraju tako što bi trebalo da postoji, da prate društvenu, dakle, stepen civilizacije, a ne obrnuto. Mi kao aktivisti i aktivistkinje, gde su ugrožena prava, pa mislim i radna prava i da sada ne nabrajam, dakle, osnovna ljudska prava, mi se trudimo da taj gap između zakona i prakse bude što manje. Evo ilustrativni primjer za to, dakle, da malo svedem na to neku praksu, kako to izgleda. Mi smo recimo radili jedan korak napred, nazad dva o postupanju policije u slučajevima diskriminacije i nasilja, gde se tačno vidi da ne postoje procedure, recimo kako policija ne uzima u obzir zločin iz mržnje, pravdajući se razlozima da je to pitanje sudstva, a onda kako će sudstvo, koliko se to u istražnom postupku na neki način evidentira, ne postoje procedure kako se to evidentira, šta se tu radi, tako dalje, tako dalje. Dakle, to vam je kao priča o čardak na nebu ni na zemlji. Ne možemo mi očekivati da mi rešavamo neki problem na drugom spratu, a to se od nas očekuje, recimo Evropska unija to od nas očekuje, ako se mi tamo negde u nekom rovu kopamo temelj. Tako da, u tom smislu, to nije samo slučaj sa LGBT ljudskim pravima, to je slučaj sa, nažalost, sa svim ostalim aspektima društva koje je u tranziciji. Svake godine na paradi bude pokrenuta inicijativa za izmenu, dopunu ili donošenje nekog zakona. Znamo da se često zagovara donošenje zakona protiv nasilja. Od toga za sada nije bilo ničega. Nadate li se da će možda posle ove parade i da li će uopšte na ove parade da se govori o tome i da li će možda nešto da se promeni nakon toga? Pa eto, mi imamo instituciju zločina iz mržnje. Dakle, bilo bi jako dobro kada bi tužilaštvo i policija uspeli da naprave priručnik u postupanju u slučajima zločina iz mržnje. Mislim da je oformljena radna grupa, tako da je to nešto što bi trebalo da se u nekom narednom periodu završi. Dakle, stvari se dešavaju sporo i treba biti jako, jako, jako strpljiva. I naravno da bi u tom smislu takav zakon štitio, mi imamo zakon o porodičnom nasilju, pa smo videli da recimo je on regulisao i da ove godine, koliko sam ja se informisala iz medija, preko 200 već imamo prijava. Znači, i sada će neko reći u odnosu na prošlu godinu nasilje se povećalo. Nije se nasilje povećalo, nego su se promenili indikatori koji nasilje prepoznaju i slučajeve procesuiraju. E, to ono što LGBT još uvek građani koji trpe, dakle, po tom osnovu diskriminaciju i nasilje još uvek nemaju tu vrstu zaštite. I u našim institucijama još uvek se utvrđuje da li ja jesam lezbek, ali nisam, što ne treba da bude ničije, dakle, niko nije dužan
ja nisam dužna da se izjašnjavam, ali ono što nadležne institucije u tom slučaju treba da utvrde motiv, da li je neko nešto uradio zato što je taj motiv bio mržnja prema pripadnicima LGBT zajednice, pa recimo imamo slučajeve da Slavi je bio jedan slučaj da su dečka prebili samo zato što im se učinilo zbog pretpostavljene seksualne orijentacije. Dakle, ono, to su te neke nijanse, to su čak i to suštinske stvari, ali da li za predstavnike vlasti nijanse koje oni ne mogu da tako odjednom savladaju i znaju, dakle to treba da sistemski da se radi na edukaciji. Ali Srbija je u procesu ulaska u Evropsku uniju i pregovori su u toku i poglavlje 23 je otvoreno, ono između ostalog se tiče i ljudskih prava i pravosuđa generalno, da li bi možda taj proces mogao neko da ubrza sve to i primjenu tih zakona konkretno na terenu? Pa kako ne, mislim, poglavlje 23 nije tako ovaj, davno otvoreno, ali dosta se toga uradilo, mislim, postoje strategije i akcijni planovi za primjenu različitih procedura. Ono što mi generalno imamo najveći izazov jeste implementacija, mora postojati kadar koji je spreman da implementira nešto što se napiše u tom priručniku ili u nekoj proceduri i on mora imati jasne smjernice za postupanje. Dakle, mi smo još uvijek u tom nekom procesu, za to je potrebno jako puno kapaciteta, za to je potrebno jako puno obrazovanih, edukovanih ljudi u različitim oblastima. Dakle, ne govorim samo o ljudskim pravima, govorim uopšte o sudstvu i stanju pravosuđa u našem društvu, a za to je potrebno puno vremena i puno strpljenja. Dakle, mi ne možemo da preskočimo prosto tako neke stepenice. U tom smislu mislim da je vrlo loše i štetno davati pozitivne izveštaje, da smo štiklirati samo stvari, a ne činiti ih, to je direktno utiče loše na napredak našeg društva, to je utiče na nazadovanje, to bi isto bilo kao kada biste vi, ne znate da pišete i čitate, a opisali srednju školu. Mislim, nemojmo sebi stavljati omče oko vrata i nemojmo izigravati pred ostalim zapadnim igračima kako smo mi, ne znam, vrlo napredni, ne, mislim, trebamo biti realni. Čini mi se da naši političari imaju tu neku neku ambiciju da stalno govore u superlativu o nekim stvarima što se na kraju obija nama, običnim građanima. Mislim da će i biti veća kontrola od strane Evropske unije po pitanju primene, konkretne primene zakona koji se tiču svih poglavlja, pa i tog 23. Niš je bio domaćin Nedelje ponosa, kako se zvala taj događaj koji je trajao nekoliko dana. Rekli ste da ste bili. Koliko je to značajno za vašu zajednicu, ali i za društvo generalno, da se prosto takvi, parada ponose uvek u Beogradu, da se takvi događaji izmeste iz glavnog grada? Da se decentralizuju. Tako je. Veoma je značajno. Niš je drugi grad po veličini u... Mi volimo da kažemo drugi, novosuđeni treći. Da, mislim da je tu između Novog Sada i Niša. Svakako je važno da decentralizovati, kao što je bilo šta drugo važno decentralizovati, znači LGBT pokret, odnosno LGBT scena nije ni po čemu u tom smislu drugačija, tako da je meni bilo izuzetno zadovoljstvo što sam bila u Nišu, što je Pride Week održan sa pregršt događaja, veoma značajnik na kraju i mi smo baš u okviru Niške Nedelje ponosa prvi put i predstavili naš izveštaj, tako da saradnja između aktivista u Beogradu i drugim gradovima je veoma dobra. Dakle, mi se svi držimo nekako zajedno, tako da u tom smislu nekako i napredak je, sve što se dešava je rezultat zajedničkog rada, tako da vi ako nešto vidite u Beogradu se dešava, to ne znači da ljudi koji su na lokalu nisu zaslužni za tako nešto, a s druge strane, Pride je možda najvidljiviji događaj, ali svih 365 dana 17 organizacija na teritoriji Republike Srbije svakodnevno radi sad recimo na različite načine. Neka organizacija radi s centrima za socijalni rad, neka organizacija sa policijom, neko obrazuje medije i tako dalje, tako dalje. Puno je tu nekih aspekata, tako da se mi trudimo da to bude što bolje. Naravno, naši kapaciteti su ograničeni kada imate
imate stalno taj pritisak sredine, vrlo je teško raditi u takvim okolnostima, pogotovo što smo i mi, i nama su isto ugrožena i druga prava, kao što je pravo na rad, pravo na zaštitu na radu, pravo na obavezno socijalno i zdravstveno osiguranje i tako dalje i tako dalje. Kao i svima ostalo. Kao i svima, apsolutno. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.